Kad sam bio mali i prelazio ovde, bio onaj dolap. Ja znam jedan dolap, znate ono pesmu. Pogledajte sad kako je naselje. Pogledajte kako lepe zgrade. 1, 2, 3, 4, 5, 6 spratova. Ovde 3. Ovde 1, 2, 3, 4. Pogledajte tamo. To je ta čuvena, kažu, Bogojavljanska ulica. Kažu, mnogo interesantno. Evo i ovde, pogledajte. 21. vek. Ovo će biti najmodernije naselje. Kaže, gde stanuješ? U najmodernijem naselju. Svaka čast.